Pored sonacije kuće, znači što smo dobili, moje ćerke su dobile obuku za šminku i nokte da prave. Ja sam dobila za catering. Sad trenutno ne radim, ali to ne znači da neću. Biće, Bože zdravlja, biće i toga. I to nam isto mnogo znači. Znači, ćerke su tu za podršku. Oni će meni da pomognu, ja njima šta treba i kažem, to mnogo znači. Puno hvala.